Pronaći nekoga kome verujete da će vam pomoći da popravite stvari u svom životu može biti veoma izazovno. Kako pronaći pravu osobu? Kako da izbegnete da budete prevareni i da zaista dobijete ono što tražite? Savet broj 1. Postavljajte pitanja. Najbolje je imati preporuku od nekoga koga poznajete i kome verujete kada tražite osobu sa kojom ćete čačkati po svojoj intimi. Ipak, neka vas ne impresionira niz titula nakon nečijeg imena i sertifikati okačeni po zidu, pogotovo ako ne znate šta oni znače. Diplome i sertifikati mogu biti obični listovi papira odštampani nakon vikend treninga. Kao i u svakoj profesiji, i u našoj postoje značajne razlike između onih sa profesionalnom obukom i onih koje zovemo u žargonu fast trackeri. Profesionalci obično prolaze dugotrajne studije u trajanju od 2 do 4 godine. Na ovim studijama terapeuti se uključuju na mnoštvo predavanja, supervizija, praktičnih sesije i ispita, sve u cilju da se osigura da ovako treniran hipnoterapeut dubinski razume ljudsku podsvest i naravno da pokazuje zahtevani nivo stručnosti. Naravno, oni drugi, oni koji su krenuli brzom stazom, fast trackeri, oni imaju samo minimalan trening, često tek nekoliko vikenda, možda čak i manje od mesec dana. U ovim slučajevima apsolutno ne postoji kontrola kvaliteta, znanja, ali i njihovih sposobnosti. Savet broj 2. Najbolje je da direktno pitate terapeuta i on će vam, naravno, ukoliko je uložio vreme i trud u svoje obrazovanje, sa zadovoljstvom reći i ispričati vam sve o procesu sticanja svoje diplome i svog zvanja. Većina terapeuta će zaista ceniti ovakva pitanja, zato što vaš ozbiljan pristup odabiru terapeuta je u stvari jak signal da ste odlučni u svojoj nameri da promenite sebe na bolje. Ipak budite oprezni, jer u moru reklama na koje možete naići najviše je nekvalifikovanih ljudi. Isto kao što ne biste voljeli da vas operiše neko ko nije završio medicinski fakultet i stekao naravno značajno iskustvo, tako vodite računa kome poklanjate poverenje i u ovom slučaju. Savet broj 3. Ako je moguće, zatražite preporuku od nekoga koga poznajete i sa koga znate da je imao pozitivno iskustvo sa terapeutom. Raspitajte se. Možda ćete biti iznenađeni kada čujete koliko je ljudi oko vas bilo na nekoj vrsti terapije. Za vas je svakako mnogo vrednije da čujete direktne priče o uspehu ljudi koji su postigli svoje ciljeve. Međutim, čak i ako dobijete preporuku prijatelja, njegovo oduševljenje terapeutom ne mora značiti da je njegov terapeut pravi za nas. Znate onu situaciju kada vam neko kaže moraš da upoznaš mog prijatelja Nikolu, vas dvoje imate toliko toga zajedničkog. A onda, kada zaista Nikolu i upoznate, ostajete zatečeni kada ne kliknete. Možda se u takvoj situaciji osjećate čak i neprijetno i možda jedva čekate i da pobegnete, da izađete iz nje. Definitivno želite da izbegnete ovu vrstu iskustva prilikom odabira nekoga kome ćete verovati. Savet broj 4. Ako ste dobili preporuku od prijatelja, postavite mu pitanja o iskustvu kroz koje je prošao. To je jako važno. Saznajte kako se osjećao tokom sastanka, kakvo iskustvo iza sebe ima terapeut kod koga je bio, a slobodno postavite pitanje i vezana za njihov izgled ili ličnost. Ne biste želeli da idete kod gojazne osobe da vam pomogne da smršate, zar ne? Neka vam opiše prostor u kome radi, jer kao u onoj čuvenoj reklami nije svejedno da li ste u nečijem tamnom podrumu ili u svetlom okupanom prostoru koji odiše balansom. Zapamtite, ako imate pozitivnu sliku pre nego što upoznate svog terapeuta i ukoliko imate dovoljno informacije o njemu pre nego što se susretnete, veća je verovatnoća da ćete imati pozitivno iskustvo
kada zaista do susreta i dođe. Ukoliko niste sigurni koje odgovore treba da znate i šta treba da pitate pre nego što nekome poverite svoje poverenje, olakšat ću vam jer ću vam reći šta je ono što mene najčešće pitaju. Jedno od pitanja je i koliko dugo radite kao hipnoterapeut. Vi svakako želite nekoga ko ima barem nekoliko godina iskustva. Ne zato što početnik neće znati šta da radi sa vama, nego zato što ipak želite terapeuta koji je pomogao većem broju ljudi sa vašim problemom. Zatim me pitaju kako je vaše obrazovanje i to me pitaju nevezano čak samo za rad sa ljudima. Zašto je to važno? U prethodnom delu sam govorila o potrebi za profesionalnom obukom kako biste bili sigurni da je osoba kompetentna da vam pomogne. Ipak, pored svojih stručnih kompetencija, obrazovanje terapeuta treba da vam omogući da dobijete nekoga ko će baratati sa nekoliko potpuno različitih tehnika koje može da primeni u radu sa vama, zato što je osnovni princip hipnoterapije da ne reaguju svi ljudi isto na iste stvari. Vaš terapeut mora da ima nekoliko kečeva u rukavu kako bi vašem izazovu mogao da pristupi iz nekoliko različitih uglova, ukoliko se desilo da je onaj koji je izabrao ne daje dovoljno dobre rezultate. Onda me pitaju kako ste izabrali da se bavite ovim poslom. Odgovor na ovo pitanje vam takođe može jako puno reći o kvalitetu terapeuta. Ako dobijete bilo kakve odgovore o odluci koja se zasniva na biznisu ili na, zarađivanju novca, odmah pozovite sledećeg terapeuta sa liste. Da li ste ranije imali nekoga sa mojim problemom? Da li ste uspeli da im pomognete? Potpuno je normalno da je terapeut kod koga dolazite stručan u nekoliko oblasti. Međutim, bilo ko je uložio trud i rad u sebe i svoje obrazovanje, može da se izbori sa većinom problema sa kojima se ljudi suočavaju. Naprimjer, ako želite da ostavite cigarete, vama je od koristi da pronađete nekoga koji je imao više klijenata kojima je pomogao da se izbore sa ovim porokom. Ne mogu svi terapeuti za sve da budu top i za sve životne oblasti. Dakle, i to je važno. Onda me pitaju kakav biste pristup primenili u radu sa mnom da bih postigao svoj cilj. Pazite, ovo pitanje možete da postavite tek pri kraju prvog razgovora. Zato što terapeut prvo mora da vas upozna, mora da stekne bar minimalan uvid u izazove sa kojima se suočavate, da proceni jačinu vaših navika, strahova, anksioznosti, fobija, bilo čega, da bi mogao da vam odgovori na ovo pitanje. Trebao bi da bude u mogućnosti da vam ukratko opiše postupak s koji ćete proći, ali, ipak, ako kaže da ćete morati ponovo da se vidite pre nego što razgovarate o tačnoj metodi, i to je takođe legitimno. Koliko terapija će obuhvatiti rešavanje mog izazova? Trebali biste biti vrlo oprezni ukoliko neko kaže da će vam pomoći u jednom viđenju sa vama. Niko od nas nema magični štapić u ruci da nešto što vas muči godinama reši za sat vremena. Ukoliko ste zaista posvećeni, motivisani, spremni da se uhvatite u koštac sa onim što vas muči, najrealniji je odgovor između 3 i 6 susreta. Izazovi koji su lakši, tipa nesanica, stres, poboljšavanje koncentracije za učenje i tako dalje, mogu da se reše u jednom ili 2 susreta. Međutim, ukoliko se suočavate sa dubljim problemima, za otkrivanje uzroka, desenzitaciju, oslobađanje, ponovno učenje, prihvatljivog ponašanja i reagovanja, potrebno je nekoliko sati rada i razgovora. Zapamtite, verujte svom instinktu kada birate terapeuta, jer na kraju krajeva on je taj koji će vam dati alate da aktivirate svoj unutrašnji glas i da počnete da mu verujete. Vidimo se.